Krenemo. Dobroveče, dobrodošli na tribinu Civilno društvo, Civilno društvu. Večera ćemo dakle razgovarati o ulozi položaju civilnog društva trenutno u Srbiji. Imaćemo akcenat i na one trenutne procese koji se dešavaju u zemlji, ali takođe imaćemo nešto malo i priče koje su nama bliske u Novom Sadu. Večeras će sa nama razgovarati Bojana Selaković. Dobroveče, Bojana. Ona je programska direktora građanskih inicijativa, to je jedna organizacija koja je aktivna u polju jačanja kapaciteta civilnog društva i javnih politika. Sa nama je Danilo Ćurčić, dobroveče Danilo, programski koordinator inicijative za ekonomska i socijalna prava A11. Organizacija se bavi prvenstveno promocijom, unapređenjem i zaštitom ljudskih prava pripadnica i pripadnika ranjivih, marginalizovanih i diskriminisanih grupa, sa posebnim akcentom na ono što smo već, kažem, i rekli, na socijalna i ekonomska prava. I tu je sa nama i Dalibor Stupar. Dobroveče, Dalibore. Dalibor je nama poznat lik, naš saborac u polju građanskih inicijativa, u radu građanskih inicijativa u našem gradu, istraživački novinar i društveno angažovani karikaturista u okviru Voice-a i portala Autonomija takođe iz Novog Sada. Večeras ćemo razgovor moderirati moj kolega Ozren Lazić i ja, Damir Bojić iz CK13. Pre nego što pređemo na pitanje za naše goste, zamolio bih Ozre da nam obrazloži zbog čega večeras razgovaramo o civilnom društvu bez civilnog društva, pa možemo preći na naše goste. Hvala, Damire. Ja bih se još jednom isto zahvalio svim sagovornicima i naravno svima vama koji ste došli večeras. Da, kad smo pričali o tome da treba razgovarati o civilnom društvu s obzirom na jednu kompleksnu situaciju u kojoj civilno društvo radi, postavili smo tu neku sintagmu civilno društvo bez civilnog društva koje treba da ukaže na jednu nejednoznačnu situaciju i na jednu možda malo i kontradiktornu situaciju, a u koju nekako učestvuju i jednako i vlast i opozicija, samo civilno društvo i sami građani. Ali pre nego što se pozabavimo tom sintagmom, ja bi ipak rekao nešto o čemu mi govorimo, kada govorimo o civilnom društvu, prosto da dam neki okvir o ovom razgovoru i okvir potencijalno okvir razumevanja onoga o čemu govorimo, da bismo se našli negde i razumeli. Kad mi kažemo civilno društvo, mislimo na onaj deo društva koji čine samoorganizovani građani, građani najčešće udruženi u nevladine organizacije. Nevladine, što znači da rade van struktura vlasti, ali isto tako znači da deluju van kontrole države. Međutim, to delovanje je moguće s obzirom na jednu premisu, a ta premisa jeste da udruženi građani zajedno, samoorganizovani, mogu iz vlastitih vizura, iz vlastitog iskustva života i rada, mogu da doprinesu svojim zajednicama tako što će ukazivati na neke probleme ili će pokušati da reše neke probleme koje sreću u svojim zajednicama. I to je jedan osnovni postulat u tom smislu i demokratskog društva, a to je da je moguće činiti nešto dobro za zajednicu, činiti nešto dobro za društvo, a ne biti u vlasti ili ne delovati iz vlasti. Najčešće se kaže u tom smislu da je civilno društvo treći stup društva u smislu da ono se smešta između javnog i privatnog. U tom smislu se onda često postavlja pitanje civilno društvo, pa dobro, ko nevladinim organizacijama ili kao koga predstavlja civilno društvo i čije ime civilno društvo dela. Mi smatramo da to pitanje predstavljanja onoga u čije ime je stvar koja se pre svega tiče političkih partija, odnosno onog udruživanja u vlasti. Konkretno, partije su te koje crpe legitimitet iz onoga koga predstavljamo, odnosno koji je broj onih ljudi koji će glasati za nas da bi ih predstavljali ili u parlamentu ili u vlasti. Smatramo da je drastično drugačija situacija sa civilnim društvom. U tom smislu da civilno društvo nije bitna brojnost, koliko je bitno to da ljudi imaju legitimitet
kroz svoj život, kroz svoje iskustvo, da samoorganizovano ukazuju da postoji neki problem, da žele udruženo da ga reše. U tom smislu ako bi već hteli da odgovorimo na to pitanje kao kod, u redu, pa koga predstavljamo onda, kad smo udruženi, pa u najboljem smislu ćemo, ne u najboljem smislu, nego reći, predstavljamo sami sebe. Međutim, ono što može delovati kao partikularno ili kao singularno, ono u suštini to jeste, zapravo upućuje na jednu, poziva na jednu, na neku vrstu univerzalnosti, na primer, ako se udruženi borimo za, na primer, za reke, jel, kao sad što imam situaciju na Staroj planini, mi jednak svojim činom pozivamo mnoge druge koji imaju možda buduće slične probleme, a to je da će im možda reke završiti u cevima, da se jednak organizuju, pritom se mogu i nama priključiti ili čas nas pozvati da im pomognemo u toj borbi. U tom smislu smatramo da postojanje civilnog društva je neophodno u jednoj u jednom društvu koje je u državi koje želi da bude demokratsko, jer upravo s te strane da bi bilo moguće, i to je jako bitno, da bi bilo moguće kreiranje javnih politika koje bi uključile građane mimo težnje da vladaju, već težnjom da odlučuju, a da pritom ne moraju da osvoje vlast. I mislim da to je jako bitno da u početku postavimo da bi mogli lakše da se krećemo kroz ovu zamršenu situaciju, ali evo sada probam da možda nešto detaljnije probam, možda samo možda da objasnim ovo civilno društvo bez civilnog društva, ali ponovo da ne dam unapred odgovore na sve ili da ne oduzmem od potencijalnih ulaza našeg sagovornika. Biće teško, ali evo. Smatram da se nalazimo u jednoj trenutno u situaciji koja koja otežava rad civilnog društva, možda jer možemo reći da je rad civilnog društva u tolikoj meri otežan da podseća na onaj period iz 90-ih, ali ponovo to nije ista situacija. Dakle, govorimo o situaciji, vjerovatno i vi već delite to mišljenje, apsolutno centralizovanja vlasti, širenja vlasti kroz sve nivoe vlasti od mesnih, lokalnih, pokrajinskih, državnih. Govorimo o situaciji gde su institucije isto kroz vlast su uzurpirane, u smislu da su zatvorene. Govorimo o situaciji gde postoji jedno generalno, mogli bi reći, neprijateljsko okruženje prema svemu onome što ne odgovara vlasti. Bilo to sa strane nekakve kritike, bilo to sa strane nekakve autentične inicijative koja želi da komunicira sa vlašću ne bi li se neka stvar rešila, predupredila, popravila i tako dalje. Međutim, to je isto još jedna situacija, još jedna stvar bitna, a to je generalno u tom smislu onda i nepostojanje političkog dijaloga između ovih bitnih političkih činilaca. U ovom slučaju smatram da su to i vlast i opozicija. Naime, dijalog kao potencijal nekakvih demokratskih pomaka je totalno zanemaren, odnosno totalno urušen. Smatramo da prisustujemo isključivo, kako bih rekao, ono, bici, ratu, ono, rafalu, međusobnih otužbi sa aferama, korupcijama i tako dalje, pri čemu mnogi problemi koji su suštinski ostaju nekako skriveni, ili pak ako se oni otkrivaju, ako su u pitanju da li problem neke marginalizovane grupe ili nekog komunalnog problema, on se zloupotrebljava u najčešće ono za te svakodnevne ono političke ono političke poene koji političke poene, u tom smislu smatramo da je stvarno taj, što bi mi rekli, taj domen svakodnevnog života koji se zaista tiče civilnog društva je iz neki način i uzurpiran, a i na neki način kako bi rekao, uzurpiran i izvršena neka vrsta apropriacije koja ne odgovara onome što bismo nazvali demokratsko društvo. Smatram da je situacija toliko izaoštrena da
I to bi bilo pitanje za, prvo pitanje za sve naše govornike. Jeste, nama je to jedna situacija paradigmatična u tom smislu, a to je da, da bi uopšte počeo, bio moguć dijalog između vlasti i opozicije, a vezano za, za izborne uslove i tako dalje, bilo je neophodno da se organizacije civilnog društva ne da kažemo umešaju, nego da pokrenu inicijativu za uspostavljanje dijaloga. Mi to vidimo kao, kao jedan iskorak ponovno civilnog društva koji preuzima odgovornost za, za, za nedostatak tog, što bih rekao, nekog političkog dijaloga, nekog jasnog političkog projekta, ne bi li omogućilo bilo šta mogućim. Mi mislimo da smo u tom smislu na neki način taoci ovih ovog zastoja koji smo, koji postoji iz razloga koji sam malo pre naveo. U tom smislu bi vas zamolio ako da prokomentarišete kako vi vidite to što bi mi, što smo mi nazvali praktično ulaz civilnog društva u polje vlasti, a na tom u tom momentu uspostavljena dijaloga između vlasti i opozicije vezano za izborne uslove. Dobro večer sa moje strane. Pa da, zanimljivo je ovo što smo malo pre čuli i to jeste jedna tema o kojoj sam ja lično dosta razmišljala u prethodno vreme, tokom proteklog perioda. I sad, jedina formulacija koja meni pada na pamet i koja nekako čini mi se iz moje perspektive najbolje opisuje sve to, a to je da, eto, čitav taj dijalog i sve što se dešavalo oko njega mogu da nazovem eto jednim reality showom. Nekako mi je na to najviše ličilo. S obzirom da i nekako svi su formalno iskazali želju i potrebu da u tom procesu učestvuju, iako su nekako svi unapred znali kakav će da bude ishod svega toga. U smislu nekakvog kvalitativnog pomaka čini mi se da rezultat nije nepreterano veliki. I sad se tu naravno postoje pitanje zašto je to tako, ako jeli, su svi hteli da razgovaraju. Tako da opet navodi na jednu opštu ocenu koja se eto nekako može svesti na to da je situacija u našem društvu vrlo polarizovana, da imamo iz različitih pozicija sliku realnosti i drugu paralelnu sliku. Pa sad u odnosu na to ko je na kojoj poziciji zavisi šta mu je pravo, a šta mu je, a šta mu je iskrivljeno. Tako da nekako čini mi se da nije civilno društvo ušlo tu da bi preuzelo odgovornost svojom voljom, više nekako uvučeno, to je neki moj utisak. Jer i to opet na neki način govori o namerama onih koji su u tom dijalogu učestvovali, jer prosto moramo da budemo realni i da pričamo o tome da svi ti predlozi koji su izneti od strane civilnog društva, iste te organizacije godinama unazad su dostavljale različitim institucijama, organizacijama, njihovi predlozi su bili javno objavljeni, tako da nije to sad ništa novo u međuvremenu smišljeno, što prosto ljudi koji su tu bili nisu mogli da čuju. I čini mi se da nekako je zaista civilno društvo preuzelo na sebe nekakav teret potpuno možda neprimereno u datoj situaciji, potpuno nepotrebno, jer kako si ti rekao, odgovornost za takvu jednu polarizaciju i zaoštrene stavove snose naravno politički akteri. E sad, i to je jedna dobra ilustracija generalno, da kažem, položaja civilnog društva, to jest ovog dela civilnog društva o kome mi ovde govorimo. Uglavnom, dakle, te neke organizacije koje se mogu smatrati eto tim nekakvim liberalnim delom civilnog društva, proevropski nastrojeni ili kako god. Ali
čini mi se da nekako sve ukazuje na to da same organizacije prate status i nekakve trendove u društvu opšte, da jednostavno ne postoji nekakva strateška pozicija, svi zajedno mnogo lutamo i nije nam ni jasno u ovakvim okolnostima šta treba da bude naša uloga. I to je ova situacija sa dijalogom, čini mi se, da kažem, jako dobro ilustrovala. Zašto smo mi tamo bili, šta se tamo uradilo, kakav je krajnji rezultat toga, što je još i gore, zapravo krajnji rezultat toga su sada nekakve intervencije potpuno kozmetičke, koje suštinski neće promeniti ništa. Dakle, vratit ćemo se na tu neku početnu poziciju. Neko je čekirao da je formalno održan dijalog, da su učinjeni nekakvi napori i to je nešto što se dešava u svim sferama života, brojnim organizacijama, u različitim sektorima, naročito sve što je vezano za proces evropskih integracija završava se na taj način, prate se nekakvo formalno čekiranje, jeli, ove boksova, a kvalitet procesa i ono što izađe kao krajnji rezultat zapravo ne donosi nikakvu promenu nikome u društvu. Šalim se. Pa, šta sam, ja u suštini isto nemam neke pretrano, isto sam ja puno razmišljao o tom dijalogu. Ono što se tu meni najzanimljivije jeste da se zapravo tu pregovara o poštovanju zakona. I da je zapravo organizacija civilnog društva koje su ušle u taj proces svesno, ja mislim, oni znaju zašto su to uradili, mislim, i to je isto tema za debatu, to je upravo ovo, znači imao si 1001 priliku i to si govorio vlastima ili već ko je bio nadležan za pitanje, ne znam, izbornog procesa, pa si sad u još jednom novom forumu to uradio. S te strane to kao zagovaračke... Efekte kao to je u redu, jel? Ali kao na neke duge staze, mislim da se otvorilo to jedno opasno polje gde mi u stvari sada pregovaramo o tome da neko treba da poštuje zakon. Jer je u suštini to pitanje o kom se vodio dijalog u većini tema vezanih za izborne uslove. To je sad ono, vidjet ćemo za par godina u stvari da li je to bila pametna ili nije bila pametna odluka, u smislu da zapravo dajemo neku vrstu primjera sada da kao može da se pregovara o tome da se poštuje ili ne poštuje zakon i na koji način će se poštovati. I mislim da je to zapravo ključna neka odrednica, bar iz moje perspektive, tog dijaloga koji se vodio. Očigledno da se digao nekako ulog, gde sad tu se pojavljuje i Tanja Fajon i ostali, dakle, nešto se tu dešava, neka vrsta dijaloga se vodi, nešto se kuva, jel? Ali meni se čini da to neće imati nikakve implikacije na građane, u krajnjoj liniji. To je, dakle, odnos između političkih partija, stranačkih struktura različitih, a zapravo građani i na isti način će njihov glas manje vredeti kao što ne vredi ni danas, na isti način neće moći ni da utiču na ono najbazičnije odluke na nivou mesne zajednice. Tako da s te strane nisam siguran da zapravo neki pretrano novi kvalitet donosi ovakva vrsta dijaloga vezana za to poštovanje zakona. Pa da, dobroveče od mene. Ja takođe mislim da je to više bio neki iznuđen potez, da civilno društvo tu nije preuzelo nikakvu inicijativu, nego da je ono uvučeno, jer je i vlastima trebalo, a trebao im je alibi, da nisu sad oni popustili pa kao prihvatili zahtjev opozicije da pregovaraju, a i opoziciji da ipak prikaže da je dosledno, jer mi sad ne pregovaramo s vlastima, nego tu je sad kao neka organizacija civilnog društva koju mi poznajemo, je li taj fond za otvoreno društvo, koji godinama je radio razne stvari i pomagao i već ukazivao na praktično učestvo u političkom životu, pa da je to u stvari kao neka tampon zona uzeto nešto u tom smislu, kao evo sad mi se dogovaramo, mi ne pregovaramo direktno jedni s drugima, nego preko njih, pa sad tu nešto se dešava, ali koliko će sad generalno civilno društvo toga imati neke koristi ili neće i uopšte građani, ne znam, jedino je možda, s obzirom da je satanizovano svih ovih godina kako su naprednjaci na vlasti, možda nije loše dobiti neku pozitivnu kritiku u tim nekim njihovim medijima, jer ipak nakon svake runde razgovora su opozicija i vlast jedni drugima prebacivali nešto, a kako se zove Antonijević i sad ekipa koja je tu bila, su imali priliku da i oni nešto kažu, pa da se nekad nađu u tim medijima kao neko ko nešto i kaže, da ljudi čuju kako
pričaju, jeli, pošto vide samo njihove. Tako da, eto, s te strane možda to je neki mali plusić, ali ovo drugo zaista ne vidim da je ništa dobijeno. I ne mislim da su oni uspeli da se izbore pa da nateraju opoziciju i vlast da sednu, nego baš suprotno da je vlast imala nekakav pritisak možda da li od strane Evropske unije ili od nekoga da se to nekako sprovede, pa je smislila kako da sad to bude, da bude pošto se kod nas uvijek gleda u tim relacijama ko je pobedio, ko je poražen, ko je kome sad tu šta rekao, onda je svako nekako gledao da ne bude tu poražen, nego da to bude kao nekakav, evo, zajedno smo se mi sad otelotvorio se neki dogovora, kako i zašto, nema veze. Mislim da je to, a s obzirom da se skoro ništa nije postiglo, onda je jasno da je to u stvari bila nekakva farsa, ajde tako. Da kažem, mada evo vidim da je juče bila vez da će da se ipak biraju ti nedostajući članovi REM-a i da će izgleda da se menja Olivera Zekić, pa sad ako to već bude uspešno određeno, onda možda je to neka mala... A dobro, da, ali... da, možda bude još gori neko došao. Tako da ja gledam tako na to da je to više bilo kao nekakav manevar vlasti, a nije loše došlo ni opoziciji da može da kaže ne, pa ne idemo mi... Još plus se dešavalo na univerzitetu koji opet eto kao je neutralna neka zona, iako većina ljudi kaže da to nije trebalo tako da bude, jer kao ne treba da se politika tamo sprovodi. Sad mislim da je to sve tako bilo u stvari urađeno da se ne bi ništa ni dogovorili, eto, u najkraćem. Ovo je naše. To je vaše, da. Danilo je malo čas rekao da mi trenutno sad imamo tu situaciju da mi sad pregovaramo o poštovanju zakona. To da zvuči prilično zabrinjavajuće, ali to jeste neki vid naše realnosti u čemu živimo trenutno. Bojan, ja bih teo sad tebe da pitam, budući da je vaša organizacija građanske inicijative pokretač platforme Tri slobode, koja je navodi, pričali smo već sad o nekim temama, pričat ćemo i više o tome i nadalje. Da li možeš da nam kažeš na koji način je sve, dakle, platforma Tri slobode govori o tri slobode koje su najugroženije, koje su najugroženije trenutno u našem društvu. Da li možeš da nam kažeš kao šta je ono, na koji sve način je civilno društvo ugroženo, koji su uzroci tome i kakve su posledice za civilno društvo, ali generalno i za društvo u celini? Hvala, tako je. Mi smo pokrenuli pre par meseci jednu, eto da kažem, snažnu inicijativu za stavljanje u fokus te tri osnovne slobode koje podrazumevaju slobodu okupljanja, izražavanja i udruživanja. I to je nešto što u svim sistemima koji, da kažem, prate i procenjuju uticaj građana na donošenje odluka. Dakle, sve ono što se odnosi na građansku participaciju, svi ti nekakvi mehanizmi zapravo ne mogu da rade ako te tri osnovne slobode ne funkcionišu na način na koji je to predviđeno i po nekakvim standardima koji su odavno uspostavljeni različitim nekakvim međunarodnim konvencijama i drugim dokumentima. Nažalost, kod nas je sada jedan vrlo zanimljiv problem, jer imajući u vidu da nakon eto, tih čuvenih demokratskih promjena 2000. godine, kad smo mi zapravo iz jednog totalitarnog društva krenuli da izgrađujemo institucije i demokratske mehanizme, nije posao doveden do kraja. A onda smo ušli u jednu zonu rapidnog pogoršavanja tih nekakvih bazičnih prava i sad smo nekako zaglavljeni u tom nekakvom međuprostoru, jer sa jedne strane imamo pozive i insistiranje što države, što Evropske unije da učestvujemo u različitim nekakvim procesima koje inicira ili sprovodi država, a sa druge strane mi govorimo o najbrutalnijim slučajevima kršenja tih nekakvih bazičnih prava i vrlo često predstavnici organizacija civilnog društva su sada u situaciji da treba recimo da sede i da razgovaraju u okviru nekakvog pregovaračkog poglavlja sa nekim predstavnicima vlasti, sa najvišim funkcionerima, a dan pre toga neko od njih se negativno izražavao u medijima, ne samo negativno izražavao, nego bukvalno pozivao na linč. Jeli. I sad u takvim uslovima mi treba da vodimo, ne znam, nekakav dijalog, da utičemo na nekakve politike i radimo nešto što se očekuje od celog društva, jeli, koje se nalazi trenutno u tom procesu evropskih integracija. Dakle, jedna potpuno
ovako zamršena situacija. Mi smo dugo vremena unazad beležili, da kažem, različite probleme sa kojima se aktivisti suočavaju. Pokušavali smo da procenjujemo i kakav je efekat civilnog društva na donošenje odluka na različitim nivoima vlasti i nekako morali smo da se vratimo na taj najbazičniji nivo. I sada na dvonedeljnom nivou mi beležimo, da kažem, eto, različite neke incidente i bilo koje probleme koji se dešavaju u ovoj sferi. Kad pričamo o slobodi udruživanja, tu je sada zanimljivo da mi recimo imamo jedan krovni zakoni koji uređuju tu oblast su doneti 2010. godine i oni su zaista dobri. I u smislu nekih međunarodnih standarda mi recimo imamo neke stvari koje nemaju ni mnogo demokratičnije zemlje od nas u globalu. Recimo, kod nas nije obavezna registracija udruženja, dakle neformalne grupe mogu potpuno slobodno da funkcionišu i rade, što zaista nije slučaj u nekim drugim zemljama. Ali sada u tom nekakvom prilično liberalnom okviru koji je zaista na liniji nekih međunarodnih standarda, mi sada imamo situaciju da se dešavaju različite zloupotrebe i da se registruju brojna udruženja koja ne ostvaruju tu osnovnu svrhu koju predviđa taj zakon, a to je obavljanje neke aktivnosti od javnog interesa. I zakon je tu vrlo eksplicitan i navodi koje su to oblasti. I mi sada imamo situaciju da udruženja se registruju na, da kažem, po ad hoc principu, bilo za realizaciju isključivo nekakvih profitnih delatnosti, bilo da služe toj nekakvoj svrsi koju nameće država. Dakle, ne osnivaju se slobodno, već je njihovo osnivanje usmereno od strane centara moći različitih, kako bi se, da kažem, sada nekakvi ti postojeći mehanizmi, koji su stigli do nekakvog polugotovog stanja koje sam pomenula, ti demokratski mehanizmi sada rabili i to na takav način koji zapravo odgovara vlasti. I tu sada mislim i na organizacije koje se osnivaju isključivo da bi koristile sredstva budžetska, iz opština, ministarstava i tako dalje, ali isto tako mislim i na organizacije koje učestvuju i legitimišu različite procese u kojima je potrebno da se formalno iskaže učešće javnosti, a nešto što je, da kažem, po našoj evidenciji sada postao rastući trend koji je zapravo najopasniji, a to je da se te takozvane gong organizacije sada vrlo često pojavljuju isključivo da bi diskreditovale organizacije koje su kritički nastrojene. I to je, dakle, jedan potpuno razvijen jedan mehanizam koji deluje onako prilično dobro planirano. Dakle, ljudi zaista znaju šta rade, osnivaju se udruženja koja čak po nazivu podsjećaju na organizacije koje su kredibilne u drugim oblastima, a vrlo, da kažem, prepoznate po tome da su kritički nastrojene, čak se prepisuju njihovi statuti i onda, dakle, u toj jednoj komunikaciji u javnom prostoru vrlo lako se zbunjuju ljudi i pravi se nekakva dodatna konfuzija. Onda one reaguju u situacijama u kojima se proizvode neki izveštaji ili se, da kažem, na jedan argumentovani način obrazlažu potezi vlasti i to, dakle, to je jedno onako najbrutalnije targetiranje gde se bukvalno proizvodi videomaterijal, to smo videli više puta, gde se stavku po stavku oni odgovaraju, recimo, na navode saopštenja neke druge organizacije. Dakle, to nije delovanje u javnom interesu i to nije ono kako ono što nalaže ovaj naš okvir. Kada je u pitanju slobode izražavanja, tu se sad ne bih ja puno doticala, tu imamo i osobu iz medija koji će više o tome da priča, to je situacija manje više ista i sa aktivistima i vrlo je jasno, dakle, da postoji taj jedan trend od strane države da se guši kritička misao u javnom prostoru na sve moguće raspoložive načine, tako da u tom smislu i organizacije i aktivisti koji su, da kažem, najvidljiviji prolaze na isti način. E sad, zanimljivo je da u ovoj trećoj oblasti koja se odnosi na slobodu okupljanja zapravo dolazi u zadnje vreme zaista do puno ometanja.
I to, dakle, opet na jedan organizovani način, ne direktno od države, ali preko različitih grupa koje se mogu indirektno dovesti u vezu sa državom i sa tim nekim drugim neformalnim centrima moći. Dakle, naravno ima i državne intervencije, uočen je taj nekakav trend porasta i visine i broja prekršajnih kazni koje se odnose na neprijavljivanje skupova i slične stvari. Primetili smo i zapravo dobili smo informacije u poslednje vreme da recimo neke lokalne samouprave na ovako jedan vrlo zanimljiv način pokušavaju da demotivišu organizacije da organizuju javne skupove. Tako što, recimo, je jedan od uslova da biste zauzeli javnu površinu, ako hoćete, recimo, da stavite štand ili binu, traži se da imate izmirene sve poreske obaveze koje se odnose zapravo na prihode opštine, izvorne prihode opštine, i to je ono što daje lokalna poreska administracija. Dakle, dovodi se to neko, da kažem, aktivnost u javnom prostoru u vezi sa vašim nekakvim finansijskim obavezama prema lokalnoj samoupravi. To je to nešto novo što smo primetili, to ćemo svakako dalje istraživati da vidimo koliko je uzelo maha. Tako da, kažem, situacija je vrlo dinamična, vrlo je visok procenat slučajeva ovakvih i sličnih koje mi konstantno beležimo, i onda zaista kad to vidite, jako je teško da onda govorimo, ne znamo, bilo kom dijalogu ili uticaju kroz nekakve formalne mehanizme. Hvala Bojana, ali ako nije problem, ja bi tebe još zadržao na konferenciji na kojoj smo se sreli nedavno. Rekla si da, dakle, vršili ste monitoring stanja civilnog društva i rekli ste se radi o sužavanju prostora, sloboda koje omogućavaju nesmetan rad civilnog društva, a ste rekli da sada imamo slučaj već ugrožavanja, da je rad civilnog društva ugrožen. Pa ako može, šta bi bila ta razlika? Znači, šta se desilo od 2018. Vi ste radili taj monitoring stanja civilnog društva od 2014. do 2018. ako se ne, da sad novi turnus istraživanja koje radite upućuju na to da smo sad već u situaciji da su ove slobode ugrožene. Ako može, samo razlika, šta je bila razlika između suženog prostora delovanja i ugroženog delovanja? Da, obstruiranog zapravo, to je nalaz. To je, dakle, ocena po jednoj vrlo kredibilnoj međunarodnoj metodologiji koja prati stanje tih osnovnih sloboda, koju sprovodi Civicus kao globalna alijansa za građansku participaciju, i ona u svim zemljama sveta bukvalno, dakle, procenjuje ove stanje i imaju nekakvu skalu od nekih 5 stanja u odnosu na to kakva je situacija po pitanju tih osnovnih građanskih sloboda. Srbija je donedavno bila, imala je, dakle, tu ocenu suženog prostora za delovanje, koju ima zapravo najveći deo zemalja Evrope, na primer, i regiona. Recimo Francuska, Engleska i tako dalje, recimo neke zemlje za koje ne bismo to do pre nekoliko godina mogli da prosto mislimo da će biti u takvom stadijumu, što negde ukazuje da sve ovo što se dešava jeste deo nekih globalnih trendova. A sada je to stanje opstruirano, tako da ja mislim da to, čini mi se, dosta dobro sada opisuje našu trenutnu situaciju. Mi, dakle, imamo nekakav okvir formalan koji ima možda nekih praznina, nije najsavršeniji, ali eto, prosto funkcioniše. Međutim, unutar tog okvira na različite načine se pokušava pritiscima, pretnjama, zastrašivanjima, obesmišljavanjima različitih mehanizama, zapravo organizacije se demotivišu da slobodno organizuju aktivnosti, da slobodno izražavaju i na kritički način, procenjuju ono što se u društvu dešava. Dakle, nije to sad samo u pitanju ni kritika vlasti, nego prosto, da kažem, kritika različitih nekih društvenih procesa gde i drugi akteri učestvuju, pa i sami građani. Jer sve to što se radi, kada se sabere, njegov krajnji efekat treba da bude
da prosto ljudi odustaju. Da kažu, mi već i imamo zabeleženih slučajeva, pogotovo u manjim organizacijama koje deluju, u manjim sredinama na lokalu, gde je verovatno mnogo teže nego i vama u Novom Sadu i nama u Beogradu, gde prosto ljudi kažu da ne vide svrhu više, da godinama unazad pokušavaju da se izbore sa jednim te istim lokalnim problemima, da čak i ako se menjaju lokalne vlasti, problemi ostaju isti i onda na neki način sve to, iako oni urade sve kako treba, čak i koriste sve te dostupne mehanizme na lokalnom nivou da bi uticali na vlast, čak i kad uspeju da okupe veći broj građana, efekata nema i jednostavno ljudi dižu ruke od toga ili počinju da rade nešto drugo, odlaze, što je zapravo najčešći problem i zapravo u smislu nekakvih rezultata nešto što je najopasnije po društvu u celini, veliki odliv ljudi iz tih manjih sredina, jer jednostavno su ljudi izgubili poverenje u mogućnost promjena. I sve to na kraju, zapravo sve ovo prethodno što sam navela, zapravo za cilj ima to. Dalibore, sad bih tebe zamolio, Bojan je sad pomenula o suženom prostoru koji, dakle, postoji za organizacijalnog društva. Mislim, verovatno je šira populacija svesnija o suženom prostoru koji postoji za medije. Sloboda informisanja je definitivno ugrožena i generalno u ovim trenutno uslovima, dakle, nezavisni mediji se manje više percipiraju kao antidržavni, dok u isto vreme imamo tu zloupotrebu javnih sredstava koje se daju podobljenim medijima. Na koji način ti vidiš te procese, kako ti uopšte tumačiš takvu stvorenu klimu? Evo, prvo samo da ne bi pogrešio, kolega je radio, to jest kolegi su radili istraživanje iz Voice-a nedavno, kaže ovako, u Srbiji je registrovano 500 medija civilnog društva, od čega je više od polovine osnovano u protekle 3 godine. Većina njih se povezuje na neke načine sa lokalnim ili funkcionerima ili simpatizerima, financijerima Srpske napredne stranke direktno. Veliki broj, sada je da ne čitam dalje, su dobijali ogromna sredstva iz budžeta lokalnih i pokrajinskih i gradskih. I sad kad neko to pročita, kao ima 500 medija, misliš, cveta nam cveta nam ruže i sve ostalo, a u stvari oni služe upravo da ne informišu građane, kako da zaguše sve ovo drugo. I čitava ta podela na antidržavne ili antivladine je, mislim, potpuno pogrešna, s tim što je problem što mi imamo građane koji su dosta, s te strane, medijski nepismeni, da tako kažem, ne shvataju da medij ne može biti ni provladin ni antivladin, nego jednostavno da je medij u stvari njegov i da mi u stvari smo tu između građana i vlasti i uopšte institucija države, da ne govorim vlast, misli se onda na stranku vladajuću i to, i koji treba da praktično građanima, ne može svaki građanin da pita ili da traži odgovor na nešto, i onda su tu mediji ti koji treba da rade to, i naravno da podjednak tretman imaju i prema vlasti, i prema opoziciji, i prema organizacijama civilnog društva, i prema građanskim inicijativama, i bilo čemu sličnom. Međutim, jednostavno, kod nas je to tako, često ste mogli da čujete i dan danas, predstavnike lokalnih vlasti ili bilo koga, da kao, evo sad, vi ste dobili pare iz budžeta da pišete protiv vlasti. To je sad kao, to je činjenica. Pa mislim, nisam dobio pare da pišem protiv vlasti, nego sam dobio, ako smo, pošto sad je to konkursno finansiranje, nema, moraš da, kako se zove, daš nekakve, odnosno projektno, daš, pa onda neki tamo u nekoj komisiji proceni da li bi sad to što ste vi rekli da će taj, ne znam, serijal emisija ili serijal tekstova o nekoj temi zaista imati nekog smisla u toj lokalnoj sredini, i onda će vam dati određenu sumu. Znači, ti tamo ne kažeš ja ću da pišem protiv vlasti ili ja ću da se bavim, na primer, socijalnim nekim temama. Ako je
ono, vlast ta koja je odgovorna za, za ustanove, ne znam, socijalne zaštite, nečega, pa naravno da ću morati da se dotaknem toga da onda tamo neko ne radi kako treba. Ali sad ja ne pišem protiv vlasti zato što ja sad kao ne volim vlast, nego ja volim opoziciju, mislim, koja... I sad, pošto ljudi to ne razumeju, onda njima ovaj, te stvari se uzimaju zdravo za gotovo i onda se mediji lakše etiketiraju. E, oni, pošto ne mogu sad baš da uguše sve medije, onda su smislili drugu taktiku, to je da, da sad onda organizuju i da, da štampaju praktično masovno, pogotovo društvene mreže i odnosno internet, jer to omogućuje da vi imate nekakve portale koje nemaju impresume, gde vi ne znate ko tu piše, šta radi, i, ovaj, ali se oni uzimaju zdravo za gotovo, zato što ako sad tebi neki funkcioner lokalni ili neko ko je tu kao, jeli, neko koga više ljudi prati ovaj, konstantno neke vesti sa nekih portala obskurnih, jel, i šeruje, onda ti nekako misliš, pa dobro, to, je, to su sad relevantni izvori i ne obraćaš pažnju i da ne pokušaš da nađeš drugu stranu ili neki, iz nekog drugog izvora da vidiš koliko, neke stvari su potpuno, znači na prvo čitanje shvatiš da to glupost da je izmišljotina, ali jednostavno to se peca. Ljudi valjda nemaju ni vremena, čitaju u autobusu na telefonu i mislim, i to tako ide. I onda smo mi koji hoćemo da radimo kako treba u problemu, ali je očigledno da njima sad nije dovoljno ni to, nego pokušavaju na sve moguće načine i to malo da, da uguše. Mislim, evo, ima taj neki ta neka istraga, na primjer, neki portal koji je, ovaj, oni nama je poznat, da, budući da su nas. Svi smo otprilike tu bili na njih, kod njih. E, i sad recimo, ovaj, nemam ništa protiv, mislim, nema šta da krijem, sad je neko napisao tekst o meni kako ja karikaturom protiv Srbije, na, ono, kao razbijam Srbiju, mislim. I on, i taj tekst nema potpis, mislim, ljudi istražuju finansiranje oružja, ne znam, ono, droge, ne znam čega, i potpišu se ispod teksta, mislim da su to ozbiljne stvari, a kao sad ću ja nekom, ne znam šta da uradim, pošto to, to su gluposti. Čim vidite da nema potpisa, jasno vam je da je to u stvari, kako se zove, nešto što služi samo da bi, da bi ono bilo protiv nas, jeli, koji nešto sad tu smemo da kažem. E, ovaj, kako se zove, i sad mi u takvom jednom okruženju treba da da se bavimo i recimo NDNV, nezavisno društvo na Vojvodine je onda osmislilo, pošto ne možemo da dobijamo sredstva na tim konkursima i ovaj, čak je bila debata da li treba uopšte učestvovati. Mislim, to su sve i naše pare, ono, i mi plaćamo taj porez i mi bi trebalo da dobijemo, na kraju krajeva i naši čitoci možda baš ne podržavaju vlast pa isto plaćaju porez. Znači, oni misle, pošto ovde je tako to uvreženo mišljenje, kao ja sam dobio vlast, moja je kasa i sad ja, to su moje pare, ja delim kome hoću. I onda čak ono, s jedne strane kao nećeš ni da učestvuješ, onda se ti sam isključuješ, a njima je to već plus, jer su oni među vremenu, na početku to nisu radili, ali su onda videvši da nema mehanizma koji može da ih kazni, počeli su da iz tih komisija isključuju relevantne ljude i da ubacuju tako sad, napravi se neki portal i onda već za 3 meseca urednik tog nekog portala je već član komisije koja da informeru, ne znam, 1 milion dinara iz lokalne samouprave, na primjer, u Beloj crkvi. Pa mislim, koji je interes Bele crkve da finansira pisanje informera ili nekog lista na nacionalnom nivou, je li onda logično bi bilo da onda bar izmisle neki svoj lokalni pa da onda njega finansiraju, ali čak se ni tu ne trude. Tako da je, ovaj, s te strane onda smo mi pokrenuli tu kampanju kao crowdfunding da bi eto, građani koji nas čitaju, ono, shvatili da jedino oni mogu da nam pomognu da opstanemo, jer smo mi u stvari svi u istom sosu zajedno i da sad pokušamo na taj neki način tom nekom solidarnošću da nešto uradimo, jer nema druge. Džaba, ti se trudiš da pokažeš da si ti sad, ne znam, profesionalan ili da već radiš kako treba i da ne može niko, na kraju krajeva nikad niko nije podneo nikakvu prijavu ili nešto protiv bilo koga od kolega, jer nije nikad objavljena nikakva laž, što se ne može reći za, jeli, ove medije koji dobijaju šakom i kapom. Pa to nije nikom relevantno, odnosno većini nije. I onda smo tu gde smo, mislim, štancaju se, kao što se štancaju nevladine organizacije, tako se izmišljaju mediji i tako se izmišljaju i bukvalno imamo paralelno društvo i ovaj, kako se zove, koja evo sad u ovom momentu u muzeju ima rasprava kako se zove, o kulturi i koliko treba da bude ulaganja u kulturu i tu je sad ta nezavisna kulturna scena koja je isključena takođe iz svih tih tokova, jednostavno ne dobijaju nikakva sredstva i onda ovaj, vi imate praktično da postoje bukvalno sve šta god vam padne na pamet, postoji paralelna institucija, odnosno organizacija koja je nastala u proteklih, ne znam, 2-3 godine i koja je dobila sva sredstva
namenjeno toj nameni i to je to. I ti onda jednostavno nemam odgovor kako da se boriš, jedino da ono, budeš istrajan i da računaš na tu neku solidarnost i na to da će se ljudi osvestiti u nekom momentu, mislim, ne znam šta drugo da kažem. Ja bih samo da rešim pitanje. Pa kako, sad kad bi neko pitao, najčešće se kaže novinarstvo treba da bude objektivno, ja? kako bi ti objasnio ili sad na neko to pitanje, kako razlikovati, kako napraviti razliku između tendencioznog i objektivnog informisanja, odnosno prenošenja vesti, naročito ako imamo u vidu upravo ovo što smo rekli, ovo paralelni, kažemo, stvaranje ovog paralelnog sveta. Jer mislim da se sve vreme, da je to problem, taj antagonizam koji postoji, samo ne znam gde možemo otići i pobeći od tog antagonizma i kako ga prevazići. I to ono kad smo pričali da li smo uvučeni u proces dijaloga. Ako nismo u dijalogu, gde ćemo onda biti? To je jako veliki problem. I u tom smislu, to znam da sam, zašto te opitam, sam čuo da prilikom dodele sredstava za medije, vada mediji ne bi trebalo da koriste ta sredstva za izveštavanje o tome šta rade gradski čelnici ili šta rade ljudi iz vlasti, iz različitih nivova vlasti. Dakle, u tom smislu, kako bi ti odgovorio na to pitanje, kako ti uopšte vidiš to pitanje, kako razlikujete ono između objektivnog i tendencioznog novinarstva? Pa ne znam, jedino da napriš neki test, odnosno da građani, znači kad sad pročitaš neku vest, mislim da pokušaš da nađeš i neki drugi izvor, vrlo brzo ćeš na 3-4 primjera shvatiti da je taj neki medij, ako je neki internet, za ove medije druge ti ne moraš više, ne mora niko da ti kaže sad ko je Alo ili ko je Srpski telegraf ili već nešto, nešto tih, ali za ove portale koji su tako smuljani, za koje nisi siguran i za koje se ljudi često uhvate, dovoljno je da neko, pošto oni i prenose vesti, mislim, jedna stvar je, znači, ako samo oni imaju tu vest i niko više, i pritom je ta vest neverovatna, onda 100% nije istinita. Mislim, jer ne, prosto nemoguće je od svih silnih, ozbiljnih novinara da neku tamo vest, a to najčešće su to tako te vesti o migrantima i o ne znam, o nekim stvarima. Evo sad, pojavi se vest, sad tamo, ne znam, neko je silovan i samo jedan taj portal, neki ne znam koji, ima tu vest i nigde više niko nema. I onda ljudi razmišljaju površno, evo, kao to je sad cenzura, niko drugi ne smije da prenese. I onda posle 3 dana se ispostavi da je to bilo, da uopšte nije bila istina. Iznita vest. Znači, dovoljno jednom, dva puta vidiš tako nešto, ja takve samo sklanjam da mi se uopšte ne pojavljuju i ne razmišljam, a građani bi u principu trebalo da se potrude kao i u bilo čemu drugom, a to je problem, pošto moraš da razmisliš malo, a dovoljno ti je da ne postoji ni jedan valjda grad u ovoj zemlji ili jedno mesto gde samo postoji jedan medij i gde nećeš moći s druge strane da vidiš nešto, da čuješ nešto o tome, i dovoljno je da onda se malo potrudiš i da proveriš tu nekakvu informaciju i već će ti biti jasno šta je. A opet je, s jedne strane, ako ti stalno imaš samo jednu stranu, pa makar to bila i opoziciona strana, i to nije u redu, jer kako da kažem, koliko god mi sad ne voleli nekog ili voleli, moram da napišem i šta je rekao ovo i šta je, a stalno da samo čitaš odgovore na nešto nekoga, a da nemaš drugu stranu, to već nije objektivno, pa makar i ne bila nikakva laž u vesti, a ovi drugi što ovoš objavljuju gomilu laži na naslovnim stranama, ne moraš ni da otvoriš novine, to je već valjda svima jasno. Tako da je ovde problem, jer se te vesti jako brzo šire društvenim mrežama i vrlo brzo onda neko gleda, na primer, aha, ovo je dosta čitano ili ne, moji su tu neki isto to šerali, pa to je onda, uzimaš zdravo za gotovo i sad to je problem, onda moraš, znači, praviti nekakav filter. Ali kad bi mi to radili, onda ne bi možda ni bili u ovoj situaciji, mislim, da nismo uzimali sve zdravo za gotovo i ranije u bilo kojoj drugoj oblasti, a mediji su tu problematični, tako da jedino to mi ima neki savjet, znači, pažljivo i potruditi se. I dovoljno neki mali napor par puta učiniti, kasnije ćeš već po automatizmu shvatiti šta je uopšte moguće i da li neka vest lažna ili nije lažna, bez obzira da li ti je ta tema bliska ili nije. Pa da, evo, dakle, medijska pismenost nam je definitivno potrebna, to je jedan od stvari koji je taj problem koji se kod nas, mislim, to vidimo, možda te posledice su mogli biti svesni ranije,
ali sada u ovih posljednjih nekoliko godina vidimo apsolutnu mogućnost zloupotrebe koja sada postoji, koja se definitivno manifestuje na ovaj način. Sad bih samo, izvini, uzet ću minut, podsjetio se mi, baš pre neki dan sam pisao tekst o tome kako mediji izveštavaju o samoubistvima i kako je to vrlo kontraproduktivno i baš sam razgovarao sa jednom od volonterki iz Srca i ona je rekla svaki put kada pročitamo nekakvu tragičnu sudbinu u kojoj ti čitaš o porodici, o ne znam čemu, nama poraste broj, značajno broj poziva i ti jednostavno iz te ciljne grupe. Znači, ljudi se tu prepoznaju i zovu i kako se zove, pokušavaju da ostvare nekakav kontakt, jer kao što ona kaže, niko ne želi da se ubije, svi pokušavaju nešto, sad neko ne zna šta da radi. E tako, znači, mi ovoj mediji ne vodimo tome računa, to jest, kad kažem mi, ipak je većina ta koja ne vodi, nažalost, ali oni koji se trude, u stvari sam tu počeo zbog te pismenosti, i ona mi je rekla, problem su i građani. Jer oni ne shvataju da ti nema šta da čitaš sad, ako je neko poginuo, šta je njegova tetka rekla i šta je, da li je sad ona baš ta osoba koja je, ne znam, nastradala, njenu tešku životnu priču da slušaš u detalje, ali ljudi su navikli da to dobijaju i njima je to normalno. Oni ne shvataju da to nije normalno. Znači, tu sad treba da bude edukacija, a to ne mogu samo mediji, to onda šire društvo. To je, u stvari, svi ovi problemi o kojima pričamo su problemi šireg društva i isprepletani su jedni s drugim. Da, Danilo, tebi sad, da li su problem građani? Pošto vi u svom radu komunicirate i posredite i sa institucijama i sa građanima, i kako procenjuješ da građani gledaju na rad organizacije civilnog društva? Da li vidiš nekakve promjene u percepciji? Pa, oni koji se obraćaju organizacijama za neku vrstu podrške ili rešavanja problema, pretpostavljam da imaju neku, ajde rekao bih, pozitivnu, jel? Međutim, mi tu kad pričamo o stavu prosječnog građanina o nekome ko dolazi iz civilnog društva, to je potpuno negativna slika, jel? I to nije sad posledica zadnjih 5-6 godina što se dešavalo, nego 30 godina sistematskog zapravo satanizacije ljudi koji dolaze iz tog nevladinog sektora, jel? Tako da u tom smislu to je sad, i mi tu treba to da prihvatimo jednostavno, nije to sad, to se nikad neće promeniti, ja mislim, svi možemo da se zavaravamo, ali kao to se neće promeniti, to je tako. I u tom smislu mislim da je zapravo ono što, ja mislim da je civilno društvo zapravo u Srbiji nekako u krizi i da mi sad tu pokušamo i da treba da nađemo način da u stvari izađemo iz tog jednog kruga u kom se vrtimo, zato što smo vremenom u stvari postali nekako, možda je sad pregrubo, ali kao sami sebi dovoljni. Kao mi sad sedimo i mi mislimo kako treba, mi ćemo da izdamo saopštenje, da najoštrije osudimo i to će sad da promeni stanje stvari u Srbiji. A zapravo nemamo kontakt sa građanima, zapravo gde mi smo suštinski samo spona između institucija i građana koji imaju neku vrstu problema. I često se to dešava i mislim da imamo dosta primjera koji to, lepo ilustruju. Evo, ja mogu sad jedan da istaknem, meni omiljeni u zadnje vreme, to je izmena KZ-a, odnosno uvođenje doživotne kazne zatvora u Srbiju bez mogućnosti uslovnog otpusta. I sve to što se dešavalo vezano sa tom situacijom zapravo je, s jedne strane, pokazuje odnos vlasti prema nekim ljudskim pravima, recimo ustavnim garancijama, a s druge strane pokazuje zapravo kako izgledaju posljedice toga što su organizacije civilnog društva u suštini izgubile neku vrstu legitimiteta. Jer šta se desilo? Dakle, mi smo imali sada jednu fondaciju koja je, dakle, fondaciju Tijana Jurić koja je formirana nakon te užasne tragedije koja se desila i oni su iz nekog svog razumevanja celog problema, krenuli da skupljaju potpise za nešto što je potpuno u suprotnosti sa svim vrednostima na kojima se zasniva ovo društvo. Dakle, sa nečime što govori o tome da neki ljudi šta god uradili, oni jednostavno nemaju pravo na ljudska prava. Dakle, to je suština čitave ideje uvođenja doživotne kazne zatvora. I oni su uspeli 160.000 potpisa da prikupe za tu inicijativu, dok organizacija civilnog društva koja je 30 godina pričaju o tim vrednostima, nisu uspele da uopšte objasne građanima šta je tu problem, da ne potpisuju inicijativu, da je ta inicijativa sa dobrim namerama, verovatno, ali jako štetna za pravni sistem ovoj zemlji, za društvene, za vrednosti na kojima se zasniva
ono, Srbija, jel? Dakle, mi to nismo uspeli, zato što smo suštinski se nekako izgubili zapravo odnos prema odnos sa građanima čije interese treba da zastupamo. I mislim da je to jedan, onako, meni se čini dobar primer i bit će toga sve više. I to je sad ono što je zapravo zabrinjavajuće, da mi treba da se saberemo malo, jer vi imate sada razne druge inicijative i ideje koje isto tako se prikupljaju po Srbiji, koje će u stvari ograničiti neka druga prava. Čini mi se da ide sada uskoro, evo, ajde da pričamo možda za nekoliko meseci, ali da ide uskoro neka inicijativa ka ograničavanju abortusa opet. Vidim po nekim naslovnim stranama, tekstovima, po Politikama i ostalim mestima. Dakle, jednostavno, mi sad nismo dovoljno pripremljeni za takvu vrstu, dakle, ljudi koji dolaze iz isto civilnog društva, jel? Koji u stvari sada zagovaraju vrednosti koje su potpuno u suprotnosti sa ključnim vrednostima na kojima se zasniva ovo društvo. Dakle, i to je, mislim, jedan veliki problem. Ne imamo mi problem sa građanima koji se nama obrate, mi imamo problem sa građanima do kojih mi ne uspemo da dopremo, u stvari. To je suština, jel? Dakle, u tom smislu, mislim da tu leži ključ, da mi moramo da na neki... Ništa, samo ova zavica. Slobodno, da. Mi moramo na neki način da zapravo dopremo do građana koji to imaju predstavu da civilno društvo su veštice koje rade za Soroševe pare, koje, ne znam, nose pare u koferima, koje žele zlo Srbiji, koji, ne znam, ono, maltene bacaju decu na lomaču. Dakle, mi treba da dopremo do tih građana, da njima objasnimo to nema veze sa životom, da su to potpune budalaštine, da je to zapravo posledica 30-godišnje satanizacije svih koji su u stvari govorili bilo šta kritički prema bilo koje vlasti koja je u zadnjih 30 godina postojala ovde. I dalje, možemo to da sada, ajde 30 godina, jer kao ne znam za dalje, jer kao imamo određeni broj godina, jel? Verovatno je to bilo i, ali kao ajde da ne otvaramo dalje temu, jel? Ne znam da sam odgovorio. Pa, meni je to interesantno, dakle, tvoja organizacija se radi sa ljudima kojima su ugrožena socijalna i ekonomska prava. Mislim, na koji, čisto sumnjam baš da se samo vama ljudi obraćaju, na koji način ipak i vi dolazite do ljudi kojima su prava ugrožena? Pa mi idemo sami do ljudi kojima su prava ugrožena. Znači, to je sada, pomerili smo malo perspektivu, dakle, ne čekamo da nam se obrate ljudi, nego mi idemo do tih ljudi, znamo gde žive, ko su, pa na neki način otvaramo zapravo prostore za diskusiju sa njima o tome šta su im problemi i onda pokušamo zajedno u stvari da radimo na tome. Mislim da je to, nije to ništa novo, ni potpuno, ni epohalno, jel? Samo zapravo daje mogućnost da se približite na neki način ljudima pre nego nekim izveštajem ili kampanjom na društvenim mrežama, jer ljudi s kojima mi radimo nemaju društvene mreže, mislim. Ne zato što ne veruju u njih, nego zato što nemaju ono pametne telefone. Na tom nivou pričamo socijalne isključenosti, ali ili ne čitaju, ne znaju da čitaju, jel? Dakle, s njima nema šta da sad ja njemu šaljem newsletter. Ali moram da nađem način da zapravo ono što su ključne vrednosti koje mi zagovaramo, vidim da li mi delimo te vrednosti, na koji način mogu njemu da pomognem da to se zapravo desi neka promjena u njegovom životu koja će zapravo na nekom globalnom planu, jel, doneti neku promjenu kao u društvu. Da, razlog zašto pitam, zbog toga što si rekao da mnogi ne veruju nevladinim organizacijama i u tom smislu se, a mi smatramo da i između ostalo govorimo baš u ime ljudi, u ime građana, dakle, na koji način animirati ili pozvati građane prate agendu nevladinih organizacija, naročito vezano za ove, kako kažem, pitanja koja su sklona nekim, kako kažem, tim jednostavnim, ili pa kažemo, možemo reći, tim nekim populističkim tumačenjem. U smislu, dakle, vi idete do ljudi koji su ugroženi, dakle, hoću da objasnim, vi sigurno ništa ne obećavate, čisto da nešto obećavate, da nešto, nekog nešto ubeđujete, nudite ne znam šta, već to što kažeš, taj rad sa ljudima. U tom smislu mislim da manje više mnoge organizacije civilnog društva tako rade. U tom smislu me interesuje šta misle, Tomaš i ti Bojana slobodno, kako, na koji način doći do građana, a da može biti prepoznatljiv, ili nekako, kažemo,
prepoznatljiv za građane i neki način privlačan u smislu šta je ono, da li treba nešto ponuditi ili treba pozvati ljude na neku akciju, dakle, koji bi to bio registar stupanja u kontakt ili rade sa ljudima. Znate ko dolazi do ljudi? Znate ko dolazi do ljudi? Uvek, i to je pravilo koje je ono jedini od političkih nekih subjekata koji dolazi do tih ljudi do kojih i mi dolazimo. Partija koja je na vlasti, dakle, zapravo već Srpska napredna stranka. Dakle, mi kad god odemo u neformalno romsko naselje da razgovaramo sa ljudima koji su njihovi problemi, oni nas pitaju jeste vi iz stranke, pogotovo pred izbore. I zapravo to je, čini mi se, jedan prostor veliki u kom opozicija, ako želi da radi nešto, morala bi da razmisli malo o tom prostoru, tim stotinama hiljada ljudi koji su zapravo ne razgovaraju ni sa kim drugim od tih političkih činioca, osim sa partijom koja njih obilazi, nudi i pruža neku vrstu pomoći. Ta pomoć je nekad to nekih par hiljada dinara za glasove, što imamo slučajeve, jel, dakle, i dobro dokumentovane. Nekad je neka ono, prodaja neke nade, ali u suštini to je, čini mi se, jedan mehanizam koji funkcioniše, koji animira ljude i koji donosi neke rezultate u tom izbornom procesu. Ja ne mislim da to rešava izbornu utakmicu, ajde, ali da donosi neku vrstu dodatnog benefita za Srpsku naprednu stranku. Ono što mi radimo, mi zapravo ne nudimo, nije to isti princip, ali dakle, niko neće glasati za nas, nećemo mi ikada da budemo bilo kakvoj listi, ali je stvar u tome da pokušamo u stvari da probleme koje ljudi imaju na ono, svom individualnom nivou, u stvari nekako povežemo sa drugima koji imaju istu vrstu problema i da zapravo ponudimo neku vrstu zajedničkog fronta u kom mi sada se trudimo da neki određeni problem rešimo, jel? Dakle, ako jedan čovjek koji živi u socijalnom stanu mora da plati porez na taj socijalni stan zato što je zakon promenjen u sklopu mera štednje, pa onda on zna da ima taj problem, obrati se meni s tim problemom, pa ja onda utvrdim da ima još 20 istih takvih, pa ih onda povežem zajedno, pa onda oni zajedno zapravo krenu da guraju. U tom smislu nekako vidim nekakvu vrstu otključavanja tog prostora za rad sa ljudima, ali mislim da to zavisi od hiljadu jednog faktora, da nekako nema baš ono univerzalnog odgovora. I mislim da je možda jedna stvar koju treba nekako što više da počnemo da obraćamo pažnju, pogotovo to kao organizacije civilnog društva, to je da mi moramo da pojednostavimo jezik na kom govorimo. Dakle, mi često, ne znam, ne bi utisak Bojana, to su saopštenja, to su izvešte i to su tekstovi koji niko ne razume. Moja baba ne bi razumela to. Jasno. Kad smo mi ranije, kad se vratili u dnevnoj redakciji, to dobiš odavde. Ovo, da, to je, samo, izvinjam se, što vam prekidam, ali čak i nama medijima je to problematično. Znam, kada sam radio ranije u dnevnim redakcijima, onda dobijem saopštenje od, ne znam, dve stranice, a recimo u 32. rečenici je to u stvari što je važno i što je dobro. Jasno nam je da sad vi ne znate kako se piše vest, ali znate da će to biti objavljeno kratko, onda nekako tu pointu, kako se zove, mada dobro, to se vremenom malo i popravilo, a ranije je bilo baš katastrofa i sad ja izgubim recimo sat vremena da sad prvo pročitam, da shvatim šta su te da kažu, pa da onda izvučem vest i na kraju to opet bude 4 rečenice, a ne 24 ili 30, koliko ste vi poslali, mislim, i opet, vi ste, neko se tamo trudio za džabe, kako da kažem. Pošalju u PDF-u. I za ovo da pitaju je li stiglo. Ali, mislim, to je ne sad samo kao, naravno, na nivou saopštenja, ali generalno, mislim da moramo da pojednostavimo to o čemu pričamo kad pričamo o ljudskim pravima, o demokratizaciji, o ovome, onome, da jednostavno ljudima mora da bude jasno na jednom, ono, konkretnom primjeru šta to znači sad za njega ili za nju. Dakle, da ne znam, ono, tipičan neki, ono, građanin koji nam je nekako prototip, to je meni moja tetka iz Rume, shvati u stvari kad ja pričam, ne znam, o tome da je Srbija kriminalizovala siromaštvo, da ona sada shvati u stvari bez te fancy, ono, šta god, fraze, da ona shvati šta je tu problem, jel? Da, ljudi koji su siromašni bivaju još više siromašni, gurnuti, ono, na marginu zato što su siromašni, jel? Dakle, to je to, pa je onda dan primjer, a ne kriminalizacija siromaštva dovodi do toga i toga. Mislim, čak i na tom nivou nekako moramo da pojednostavimo način na koji pokušamo da se kao, da angažujemo ljude, odnosno da ih nekako podstaknemo da razmišljaju u tom pravcu, ali mislim, ima hiljadu jedna stvar koju treba da promenimo u tom smislu.
E pa da, o tim stvarima koje treba da promenim, meni je pre tribine su, u razgovoru sa Bojanom pričali smo o tome da je Bojana rekla kako je potrebno, potrebna je samo kritika. Dakle, prvo od toga da krenu, pa ćemo onda promenjati neke stvari, dakle, pojednostaviti jezik, preispitati kao koje su to, šta su još prostori u tom inicijalnom samokritičnom procesu. Da, apsolutno mogu da se složim sa većinom ovoga što je Danilo rekao, a evo sam, možda bih podelila sa vama jedan primer koji onako je meni dugo ostao u sećanju i koji negde pokazuje razmere, jeli, upravo te jedne situacije u kojoj se ne razume zapravo većina ni građana, ni medija, ne razume šta to organizacije rade. I mislim da nekako tu moramo prvo da se vratimo opet na to neko pitanje identiteta, odnosno ko smo mi, čak i na nivou te nekakve odrednice imenom. Taj narativ koji se odnosi na strane plaćenike, izdanike i tako dalje, naravno vezan je za period 90-ih godina i tada je i postao taj termin nevladine organizacije koji je negde bio onako prilično raširen i prihvaćen. I u smislu identiteta tako su se prosto i ljudi određivali koji su tada bili aktivni. E, onda posle 2000. godine kad smo počeli da prihvatamo te nekakve tekovine evropske i da ovde pokušavamo da sprovedemo na nacionalnom nivou različite politike koje su bile između ostalog usmereni na nas, odomaćio se taj termin organizacija civilnog društva. Pa onda je paralelno negde taj dublet organizacija građanskog društva. A kod nas u zakonskom okviru kao jedini prepoznat termin su udruženja. Dakle, sve ove organizacije i Gongo, Pongo, mi koji sedimo ovde, drugi slični, sve one nekadašnje društvene organizacije od kojih su neke preživele i dan danas funkcionišu i rade, sve su to udruženje. E, i sad je naravno tu pitanje identiteta. Da li mi imamo potrebu i ako imamo, zašto imamo potrebu da se mi drugačije nazivamo? I sad da se vratim na taj primer, kada sam radila jednu fokus grupu, mislim da to bilo pre nekih, ne znam, 3 godine, recimo u Zaječaru, grupa je bila sa građanima koji nisu nigde angažovani. Dakle, niti imaju veze sa nekakvim organizacijama na lokalu, ni sa političkim partijama. Dakle, jedan onako vrlo zanimljiv uzorak upravo da se ispitaju i provere neke druge stvari. I onda kad sam ih ja pitala, da li vi znate i šta mislite zapravo o nevladinim organizacijama, to, ovakvi, onakvi, nikakvi, strašno, šta mislite o organizacijama civilnog društva, ko su oni, jel to nešto, ovi imaju veze sa bezbednošću, nebezbednošću, to civilno, to ima neke veze s tim. A šta mislite o udruženjima? E, oni su super, to su oni što rade sa mladima, rade sa decom koja imaju smetnje u razvoju i tako dalje. Tako da negde na nivou opšte populacije, znači još na tom, dakle, na nekom nivou prepoznavanja u smislu imena, mi već imamo problem. Koji se onda dalje posle preliva i na to kako se saopštava o tome šta se radi i na koji se način radi. Naravno, tu sad opet nema nekog univerzalnog recepta, tu su različiti porivi i različite su potrebe i različite organizacije same na neki način sebe određuju u odnosu na to čime se pretežno bave, pa sad recimo one koje su nekako više usmerene na taj neki istraživački deo, na prikupljanje nekih podataka, ako imaju potrebu da funkcionišu unutar nekakvih stručnih javnosti, oni više vole da je to koristiti neke termine koji su koji deluju onako komplikovano da bi valjda time pokazali koliko više znaju o nekoj temi, ali ne znam sada na koji način se to može prevazići. Ono što je sigurno ne može za jako kratko vreme, jer je dugo vremena i trebalo i to je bio proces da se dođe do ovog stanja. Sa druge strane, ono što je moguće jeste upravo da unutar
ovog našeg dela sektora, mi pokušamo na neki način da stvaramo standarde naše koji će nas odvojiti možda od nekih drugih. To je recimo postoji u sektoru medija na nivou tih samoregulatornih etičkih mehanizama. Naravno i to se sada isto je pitanje funkcionalnosti i efekata, ali ipak to jesu neki napori kad uopšte govorimo na nivou bilo koje branše. Mi tu smo imali jako slabe, tako reći, pionirske samo napore koji nisu rezultirali nikakvim, da kažem, ukupnim efektom. Tako da čini mi se da negde u tom smeru treba da se pomeramo, pa sad koliko, koji broj organizacija tu bude želeo da učestvuje ili mislio da je to potrebno, mislim da je to manje važno, ali nekako čini mi se da treba otvoriti tu nekakvu unutrašnju debatu u sektoru, jer bojim se da mi drugih mehanizama nemamo. Mi kada pričamo o svim ovim pojavnim oblicima drugim koji proističu iz slobode udruživanja, moramo da budemo svesni da je to jedna vrlo osetljiva oblast i da mi sad ne možemo da kažemo mi ćemo sada zabraniti organizacije i to je rešenje da se zabrani, da se osnivaju udruženje koje imaju kakve veze sa državom. Prvo, to niti je moguće da se izvede u praksi, niti je moguće utvrditi sve i ispitati sve te veze. I na kraju krajeva kad pričamo o udruživanju, to je jedno ogromno polje slobode, kako mu i ime kaže, jeli. Tako da, u tom smislu, to je dosta kompleksno, zapravo više osetljivo i moramo tragati za nekakvim drugim načinima na koje ćemo se mi, koji će nam zapravo pomoći da se mi i u tom nekom smislu percepcije odvajamo od nekih drugih. Komunikacija je tu svakako jedan od najvažnijih elemenata i ona definitivno mora da se menja. E sad, ono što je paradoksalno jeste da godinama unazad, evo ja samo koliko sam u građanskim inicijativama zadnjih 6 godina, to je tema na svim skupovima i u procesima koji se odnose na tu izgradnju kapaciteta, kako mi to kažemo, ali nekog posebnog efekta tu nema, osim nekih pojedinačnih napora. Međutim, dešavaju se sad, to je sad, da kažem, kako to biva obično kada vam se sužava prostor na jednoj strani, on se možda otvara na nekoj drugoj. Upravo cela ova situacija i sa problemima oko finansiranja je dovela do toga da i organizacije, sami udruženja, organizacije civilnog društva, kako god ih ovde zovemo, krenu, imaju jedan uzlazni trend u tim kampanjama za prikupljanje novca od građana, od kompanija, taj takozvani crowdfunding. I to je recimo jedan dobar prostor kroz koji se isto tako može vraćati poverenje, odnosno sticati poverenje, jer ipak kada vam neko donira novac, odgovornost vaša za to šta ćete uraditi je mnogo veća i vi sada postajete odgovorni i svim tim ljudima i to je, čini mi se, onako isto jedan dobar prostor za dalji razvoj i za unapređenje u tom nekom smislu i to nekako će prirodno, čini mi se, naterati i organizacije da menjaju jezik da bi prosto ljudi razumeli ono što oni rade da bi mogli da ih na neki način finansijski podrže. I ono što mi takođe uvek ističemo, to je sad opet nekako tema, možda unutar sektorska više, to je isto to pitanje transparentnosti rada organizacija. Tu su negde, čini mi se, podeljena mišljenja. Praksa je pokazala zaista, mislim iz drugih zemalja, jeli, da ipak koliko god to deluje na kratki rok bolno, da dugoročno to zaista donosi rezultat. Prosto organizacije, kada bi u tom smislu postale otvorenije, dodatno bi
sebe odvojile od svih tih drugih o kojima ne znamo ništa, koji otvaraju portale ili isto tako imaju web sajtove gde vi ne možete da vidite prosto ko su ljudi koji iza toga stoje, niti znate ko finansira te aktivnosti isto tako. Ono što tu može biti problematično jeste da sada bi to dodatno pojačalo taj narativ o stranim plaćenicima i tako dalje. Međutim, mi uporno nekako zaboravljamo, vraćamo se na taj kontekst 90-ih u kojima to možda jeste imalo smisla do neke mere kada država nije koristila te fondove. Međutim, sadašnja situacija je takva da je zapravo država najveći korisnik strane donatorske pomoći. Višestruko više koriste i lokalne samouprave i ministarstva, što direktnu finansijsku pomoć, što različite vrste tehničke pomoći od samih organizacija. I to je sada nešto što, čini mi se, nije dovoljno iskorišćeno kao argument u tim raspravama. Prosto moramo da na neki način objasnimo da to što organizacije dobijaju donacije iz inostranstva nije ništa loše i nije ništa strašno, da to radi i država, da je bitno ono što se uradi. Dakle, krajnji rezultat, šta je neko uradio za taj novac, tako da je u smislu te transparentnosti ono ne podrazumeva samo financije, već upravo to. Ovde je veliki mit zapravo tome ko je zaslužan čak i za ovo nešto malo institucije i mehanizama za zaštitu ljudskih prava posebno, jel, koje imamo, to je, dakle, bez organizacija civilnog društva ništa od toga ne bi bilo moguće. Jer je to inicirano kampanjama civilnog društva, one su učestvovale i u samom, da kažem, definisanju okvira, u izgradnji, u postavljanju nekih standarda, a negde se izgubile su se zasluge i zaboravilo se zapravo ko je tome doprinao. E sad čini mi se da moramo i to nekako da reaktiviramo i da konstantno pokazujemo, zapravo govorimo šta je to što mi radimo, recimo ove stvari koje radi Danilova organizacija. To je zaista jedan rudarski, jedan užasno težak posao koji, eto, možda ga rade ljudi iz stranke, ali svakoga ga ne rade institucija i među samim organizacijama jako je malo njih koji tome pristupaju. Tako da to nekako mora da se vidi mnogo više i da se prepoznaju napori u tom smislu. Ali, kažem, svakako ne možemo rezultate preko noći očekivati. Da, dakle, država kao najplaćeniji strani plaćenik ugrožava druge strane plaćenike, je li? Da, Danilo, evo sada upravo ovo što je Bojana rekla, uglavnom, dakle, kao vaša organizacija deluju u tom prostoru između građana i između države, ali često se taj rad koji vi ulažete ne prepoznaje od strane države. Vi ste na neki način, pa eto, mislim, možemo navesti kao primer vaše inicijative za ratifikaciju opcionog protokola uz Međunarodni pakt o ekonomskim, socijalnim i kulturnim pravima i odbijena bez obrazloženja od strane nadležnog ministarstva. Zato i tu. Da, hvala ti. Pa ne, to zvuči sad tako, to je sad kad si ti pročitao, vjerojatno nikome nije jasno po opcioni protokol. Stvar je u tome da je zapravo postoji mehanizam koji bi građanima Srbije omogućio da idu da se tuže za svoja ekonomska i socijalna prava, znači za rad, zapošljavanje, zdravlje, obrazovanje i sve ostalo, pred UN telima, isto kao što mogu u Strasburu. Dakle, to je mehanizam koji postoji, koji Srbija neće da ratifikuje zato što neće, jel? Mi smo tu podneli inicijativu po zakonu, kaže se da udruženja mogu da iniciraju ratifikaciju međunarodnog ugovora. Mi smo to uradili još prošle godine. Desilo se da je zapravo Kancelarija za ljudska i manjinska prava, koja je bila nadležna za to i koja je trebalo da to uputi na vladu direktno, pa smo mi onda očekivali da vlada u stvari sad, ako kaže da, onda prelako smo dobili to, ako kaže ne, onda imamo novi zapravo zamajac za čitavu kampanju zašto vlada neće to. Desilo se da je kancelarija to prebacila ministarstvo rada, onda je ministarstvo rada, koje je zaduženo za zaštitu naših radnih i socijalnih prava, odbacilo tu inicijativu bez jedne jedine reči obrazloženja, bukvalno. Dakle, inicijativu koja bi građanima omogućila da bolje zaštite svoja ekonomska i socijalna prava, dakle, od zdravstvene zaštite, obrazovanja, socijalne zaštite, stanovanja, rada, zapošljavanja, sindikalnih prava, svih tih stvari, bez jedne jedine reči obrazloženja. Mi, evo, godinu dana guramo to da nam bar jave zašto se to desilo. I evo, sad će, ja mislim, za neki dan biti tačno godinu dana, nema nikakvog odgovora. Zovemo na sastanke, to se ne dešava. Dakle, to je potpuno kao da pričate u, ne znam, ono, kako se zove, ono, cara koja troje na kozi uši, ono, tako? E, kao u tu rupu, jel? Dakle, to se ništa
ništa se ne dešava, a nije sada to niko izmislio, e, mi hoćemo sada da, ne znam, Srbija, ne znam šta napravi. Znači, mi hoćemo da Srbija unapredi zaštitu socijalnih prava zato što su ona ugrožena, zato što nezavisne institucije u Srbiji govore o tome da su to prava koje su trenutno ugroženije nego neka druga, jer dobio veći broj pritužbi, to mislim na zaštitnika građana na poverenicu, zato što smo imali smanjivanje penzija gde niko nije dobio rešenje u životu kad su mu smanjili penziju, gde Ustavni sud kaže pa to je okej, zato što imamo prinudni rad u Srbiji, gde ljudi koji primaju socijalnu pomoć moraju da to odrade za džabe kroz čišćenje lišća, kopanje raka ili čišćenje snega, zato što su sad neki od primera, jel? Dakle, zbog toga mi sada predlažemo vladi da to kao promeni tako što će da napravi mehanizam, zapravo prihvati mehanizam koji će da građanima bolje štiti prava, a onda imate odgovor, odbacuje se bez reči obrazloženja. Dakle, sad taj prostor za dijalog tu je, kako da kažem, nema tu dijaloga, to je... Mi sad moramo drugim putem da idemo da bi došli do toga, ali nećemo odustati, to nije sad, mislim, nije pitanje, jel? Dakle, svakom je u interesu da se to ratifikuje, da Srbija unapredi taj sistem i vladi je u interesu, zato što će bolju kontrolu imati nad radom državne uprave u tom smislu, jer će oni imati instrukcije kako da rade bolje, jel? Da, mislim, ali kao, to se ne dešava, jel? Dakle, eto, to je mala ilustracija u stvari kako izgleda to zagovaranje za interese građana prema vladi Republike Srbije, jel, kao, kad to radi udruženje. Mislim da svako udruženje koje se bavi bilo kojom drugom temom ima svoj primjer, ovo je sad jedan koji je meni drag zato što se mi njime bavimo i zato što nekako je bilo vrlo zanimljivo sa tim odbacivanjem bez reči obrazloženja i slično. Pa imali smo mi situaciju u Novom Sadu gde imamo građane koji se udružuju i pokušavaju da se pobune protiv stvari koje se već dešavaju, a da gradske nadležne vlasti to uopšte jednostavno ne prepoznaju, ne uviđaju, kao nego isto kao idemo ono što smo pričali ranije, to se vodi kao neka vrsta opozicionog delovanja, a ne delovanja u svom sobstvenom interesu da ti pokušaš da se uključiš u jedan javni dijalog. Evo, Dalibore, ti si pratio sve te stvari koje se dešavale u Novom Sadu i kako ti vidiš, evo, znači imamo sad ovo što se dešavalo, dakle to je uglavnom se dešavalo prethodnih godina, imamo dalje posledice sada, ali evo, kako to sad u ovom kontekstu, u ovom međuperiodu, da nam ističe sada jedna prestonica, počet će sada uskoro druga prestonica, koje deluju, opet imamo to da, dakle, te prestonice su ovde dodeljene zbog toga da bi se uslovi rada organizacija omladinskih i kulturnih poboljšali, ali opet, kao što smo pričali, suženje prostora, deluje kao da je taj prostor se još više sužao zapravo. Da, pa evo, dobili smo one kulturne stanice u projektu decentralizacije kulture, onda obe se nalaze u radijusu od 600 metara od centra grada, na primjer na Klisi, Telepu ili Novom naselju, tamo je planirana na Novom naselju, jeli, ove druge verovatno neće nikad ni biti, mislim, ali poenta je kao puna usta su te priče, imamo, pa malo pre sam spomenuo taj skup, dobili smo čitavu, tako kažem, ta kulturna scena nezvanična ili alternativna ili kako čak je naterana da se udruži i da zajednički zastupa kada je sve to krenulo sa tim prestonicama, jeli, ove omladinske i ova što je čekamo 2021. prestonica kulture, jer su oni praktično bili isključeni. Jedan primer, ja sam baš prošle godine to pisao, pa evo sad da navedem primer iz, kako se zove, taj mi je, što kaže Danilo omiljeni, nije najomiljeniji, ali jeste, je bio, na primer, taj kalidosk kulture, koji je onako, kako bih rekao, marketinški odrađen, kao evo sad, ne znam, 300 dešavanja sa 10.000 koje čega, mislim, lupetam brojeve, ali bukvalno je tako je bilo sve nešto glamurozno, svašta nešto se dešava, 3 meseca, jeli, u fondaciji 2021 to radi. I onda sam ja nešto tu čačkao, pošto, jeli, sam često izveštavao tim nekim aktivističkim i ostalim dešavanjima, pa su to ti ljudi koji se tu kreću i poznajem ih, i onda sam došao do nekog formulara koji je fondacija 2021 pre toga, recimo 2 meseca, poslala svima koji se nečim bave, da oni to popune, da kažu šta oni imaju u narednih tih, u tom baš periodu, koje su to, kako se zove, aktivnosti, program i šta su oni tu sad smislili, i da, kako se zove, im to pošalju kao odgovor, i onda
oni koji su nisu znali sad o čemu se radi, pa su poslali, neki nisu, i onda se odjedan put ispostavilo da je sad urađeno tako, da je fondacija sve to prikupila od svih nas koji smo poslali, i onda je napravila jedan program koji se zove Kaleidoskop, u kojem je ona stavila svoje oznaku, jeli svoj logo, i pritom nije dala ništa para, i onda odjednom u Kaleidoskopu koji nam je omogućila fondacija 2021, mi imamo ulične svirače koji već 10 godina postoje, ili gomilu nekih drugih dešavanja koji postoje, nek postoje i 2 godine samo, i za koje oni nisu dali ni dinara, a trebalo je da daju, jeli? I onda je iz razgovora sa tim nekim ljudima sa nezavisne scene smo otprilike shvatili, ako to nisu hteli da odgovore, jeli, iz fondacije, da su oni očigledno imali nekakav projekat koji nisu uspeli da realizuju, i onda su smislili da to tako zabašure time što će ono što već postoji u tom nekom periodu da prikažu kao da je njihovo. Ljudi naravno nisu imali izbora, nije niko mogao kaže neću, zato što znaju da sledeći put neće dobiti ništa od grada. Kada budu konkurisali, i onda su tako kao, evo, pregrmili to tih 2 dana svog dešavanja, da im tu negde stoji ono baner Novi Sad 2021, a to je otprilike sve što su dobili od fondacije, taj baner, ili bili su u projektu, u tom nekom flyeru napisani, evo, 21. je to i to, a 22. je ovo i ono, i tako, mislim, tako da, u principu, to je sve prazna priča. Sad ja ne mogu da tvrdim jer nemam tu dokaze, ali iz priča, iz mnogih objavljenih priča o raznim malverzacijama, o kupovini onog kombija i ne znam, tih svih nekih stvari, smo svesni da je tu mnogo veća šansa da je tu u pitanju, izvinjam se, da su tu u pitanju nekakve malverzacije nego nekakvo neznanje ili... i zla namera, tako da mislim da Novi Sad neće dobiti ništa. Pitanje je samo, evo, šta ćemo 2022. kad dođe, kad prođe to sve, šta ćemo mi imati umeđu vremenu, znači još uvijek, dobro, još nije stigla, imaju izgovor, još 2 godine mogu da nas zavlače, ali da li je pokrenuto bilo šta novo što će te 2022. ostati Novom Sadu, da mi možemo ili za 10 godina kažemo, e, to je ono kad su mi bili prestonica, pa je sad evo sagrađeno, dobit ćemo muzičku školu, čija se sala će biti kao koncertna sala Novog Sada. Mislim, to je ipak škola, ne možeš ti sad da računaš na tu salu kad god ti padne na pamet, jer imaš baletsku i muzičku koja će biti spojena i njima treba ta sala. Tako da, evo, to će biti nešto što će ostati, ali opet nije konkretno izrađeno. Znači, umesto da mi sad izmislimo, odnosno izradimo nekakve nove programe, kapacitete, ne znam, nova mesta koja će da žive i gde će da to sve buja, mi ćemo imati sve što smo imali, eventualno će nešto biti okrečeno, poput te svilare ili ovog. Primer je bio, i to se dvomim se da li da ih testiramo, čuo sam da je taj sagovornik koji mi to ispričao je razgovarao sa njima, hteo je da nešto radi neki tamo svoj, i onda su mu oni rekli to moraš s fondacijom, kao oni, ako ti oni odobre, onda može, kao nije to sad ovo za bilo koga, ovo je kao, jeste kulturna stanica, ali zna se ko je gazda, mislim. I tačno sam razmišljao da sad mi testiramo, da probam da uradim sad ja tamo izložbu karikatura koja je, s njim se neće svideti, jeli, pa da vidim baš da li će biti tako ili neće. Mislim, nema razloga da ne verujem tom sagovorniku, ali, znači, ako je to tako zaista, onda šta sam ja dobio? Vi ste, u stvari, ta neka zatvorena grupacija koja je kao nevladina organizacija, u stvari je, ne znam šta, produžena ruka vlasti, je dobila nekakva neograničena sredstva, dobila je da ih troši bez kontrole i da nam tu predstavlja neku priču kao da oni ne znam šta rade, onda kad zagrebete vidite da u stvari to radi sve neko drugi, ili da je, video sam nedavno da je bio neki tekst gde su se žalili iz neke organizacije, sad pogrešit ću kako se zovu, da su na neke upite slali nekakve svoje projekte koji su posle odrađeni bez njih, koji su kao odbijeni, a onda odjednom za 5 meseci fondacija 2021 radi baš to. I ljudi kao, čekaj, ovo smo mi predložili, mislim, evo, to je sad, može da se nađe, mislim, da bio je neki tekst, tako da sad ne lupetam koje, ne mogu da se setim, ali, evo, to je način na koji se radi, znači, to je, i onda, kako bih sad rekao, i sad mi treba da imamo poverenja, da verujemo to i da sad mi tu kao podržamo tu priču, ako ne podržaš, onda ti sad kao, eto, si protiv grada ili protiv toga da mi budemo prestonica kulture i da, ne znam šta, pa mislim, nisi, nego si da se radi normalno kako se radi, umesto da sad ti od toga profitiraš za narednu deceniju, ne mislim, profitiraš u smislu novaca, nego, jeli, u svemu što će da bude, ti ćeš
jedna mala grupa će tu kao nešto da prođe i ne znam šta će da izmisle dogodine fondaciju 2022 koja će da radi opet nešto, mislim, karikiram, ali bukvalno je tako, znači ti sad oni ne znaš šta oni konkretno rade, neće da baš nešto razgovaraju, dok u isto vreme vas na Facebooku zasipaju plaćeni oglasi, ovo sad svašta nešto se dešava, kao, mislim, i onda običan čovjek ne može da, nema sad tu neku, kako da kažem, ne može da shvati da se to u stvari, da to u stvari nije istina, ajde da tako kažem. I samo, izvinjam se, palo mi na pamet za ovo što ste vi pričali, dobro radi, krov nad glavom ima dobru ideju, dobru rutinu. Oni su, recimo, sve ljude sa kojima, u koje uspeju da odbrane, sa kojim uspeju da oni onda njih uključuju u rad svoje organizacije. Sad, vi ne možete, sve organizacije nisu takve, ali, recimo, mislim da je to dobar način, da ti sad te ljude, jer onda kada neko treći dođe da razgovara, on razgovara sa nekim koji je preživeo sve isto ili slično i isteče poverenje mnogo lakše, odnosno, i lakše se povezuju, a ljudi između sebe već pričaju i to već ide. Tako da, recimo, mislim da je to dobra ideja, ali naravno nije primenjiva za sve organizacije sad, eto. Hvala vam. Pre nego što damo reč, ako bude neko nešto teo kaže iz publike, neki red je kao da se proba dati neki zaključak, ali mi mislimo da samo možemo završiti u nekom pitanju. A mnoge stvari su rečene, a vezano baš za to zašto civilno društvo u ovoj situaciji u kojoj jeste, da je potrebno podsjetiti ljudi na to šta su bili dometi civilnog društva pre, zahvaljujući čemu sad država možda nešto radi bolje, uopšte podsjetiti samo civilno društvo šta je ono što je njena primarna uloga. Dakle, moje pitanje bi bilo praktično, šta mislite, šta je ono, šta se može uraditi da bi se prevazišla ova situacija, smo rekli da je ovo ipak neka situacija konfuzije, situaciju u kojoj nismo sigurni, šta je ono čime bi trebalo, odakle bi trebalo početi, ne bi li nam bilo jasno kuda bi trebalo krenuti, ili odnosno šta bi trebalo raditi, ne bi li napravili transparentnijem i sam položaj civilnog društva, što je bitno, baš zbog svih ovih stvari što smo rekli, praktično to je neke vrste uzurpacije onoga što je možda pre bilo mnogo jasnije, šta bi bilo ono zaista autentično polje nekog autentičnog civilnog društva. Baš zbog svih ovih stvari koje smo pričali. Pa dakle, kao što sam rekla, mislim da je jako teško dati neki recept, pogotovo na neki kraći rok. Moramo da budemo svesni činjenice da, ja se stalno vraćam na to, deluje možda kao da je to neko prebacivanje odgovornosti, ali zaista moramo da razumemo da su globalni trendovi jako loši, dosta slični, i da prosto nekako svi zajedno ne znamo ni kako će svet izgledati za 5 do 10 godina, ni kakva je zapravo sudbina svega onoga što mi danas nazivamo tom nekom predstavničkom demokratijom, imajući u vidu da u poslednjih nekoliko godina sve to što smo znali, nekako praksa to ruši i praksa to demantuje. Tako da u tom smislu okruženje je vrlo dinamično i organizacije moraju da budu svesne da do sada nekakvi uobičajeni pristupi u različitim segmentima rada moraju da se menjaju, da se prilagođavaju. I to je nešto što je opet od nekog globalnog nivoa je krenulo, ali znamo za
više primera praksi iz različitih zemalja, da sada kao neka vrsta trenda sa nekim definisanim elementima se pojavljuje ta takozvana izgradnja otpornosti, otpornosti sektora. Sad engleski ima mnogo lepšu reč koja se zove resilience, na srpskom to ne zvuči tako lepo, ali to je upravo, dakle, traženje nekakvih novih načina za bukvalno preživljavanje, promjena pristupa u radu, promjena komunikacije sa ciljnim grupama, drugačije definisanje strateške pozicije, mogućnost za brzo mobilisanje, sistemi komunikacije kada se vi sada nalazite u jednoj, da kažem, situaciji, recimo, konstantnih napada, pretnji, kako to komunicirate prema osoblju, prema volonterima, ljudima koji vas podržavaju, šta radite eksterno, o koga obaveštavate, da li imate resurse za pravnu pomoć. To su sada prosto pitanja koja na neki način postaju, nažalost, i ovde aktuelna. Ono što svakako mislim da možemo i za šta imamo potencijala, to jeste povezivanje, bolje umrežavanje, mislim, kad kažem bolje, mislim efikasnije, jer jako je bitno da nekako i građani vrate poverenje u mogućnost promjena, bilo koje vrste. Tu sada ne mislim na promjenu vlasti nužno na izborima, nego prosto da je moguće bilo kojom akcijom, intervencijom menjati nešto. Da li je to sada, ne znam, izgradnje hidrocentrale, donošenje nekog lokalnog dokumenta, onog detaljnog plana regulacije, što je bitno svim ljudima koji žive u nekoj lokalnoj zajednici, ekološki problemi i tako dalje. I to je sada jedan ogroman prostor u kome ove organizacije, kako ih mi zovemo, tradicionalne, autentične ili kako god, sada mogu da se povezuju sa brojnim neformalnim grupama čija je aktivnost u jednom ogromnom porastu i ne samo u Srbiji. I to je sad jedan isto jako važan moment da treba da budemo svesni da je taj jedan rastući trend takvih grupa i takvih aktivnosti, između ostalog, i posledica aktivnosti, odnosno neaktivnosti organizacija civilnog društva, dakle ovih formalnih, odnosno nereakcije na određene probleme u društvu koji postoje. I prosto ljudi više nemaju poverenja ni u takve strukture u određenim situacijama i onda se mobilišu sami. E sad, ono što je naravno loša strana toga, kao što smo i čuli, to je što se takva jedna brza mobilizacija može koristiti za promociju nekih drugih vrednosti koji odstupaju od ovog, da kažem, jednog pristupa zasnovanog na osnovnim ljudskim pravima i slobodama, ali to je svakako nešto što je za sada pokazalo neki rezultat. Dakle, moraju se bolje povezivati organizacije sa takvim grupama. One možda ne mogu sve da imaju takav pristup, da rade direktno sa građanima i da za njih praktično, da ih zastupaju, da im pružaju neku vrstu usluga, ali mogu se organizacije, recimo u oblasti zaštite životne sredine, povezivati sa različitim brojnim grupama širom Srbije koje su aktivne i koje znaju šta je problem, ali koje nisu u stanju i nemaju nikakvu vrstu kapaciteta da sada, recimo, razgovaraju, ne znam, sa nekim iz ministarstva ili da pišu amandmane na zakon, niti se to prosto od njih može očekivati. E, tu je sada negde prostor da ove organizacije koje sad to znaju, na osnovu tih nekih zahteva pokušaju koliko toliko je moguće da traže neku institucionalnu promenu. E, to je taj njihov konstituensi, kako mi volimo da kažemo. Tako da, u svakom slučaju, predstoji jedan period prilagođavanja i samo čini mi se da moramo da budemo svesni toga i da moramo da malo promenimo, da budemo otvoreniji za drugačije pristupe, da se bolje povezujemo i da međusobno jedni drugima pružamo podršku, jer to će na neki način da ojačava i naše međusobno poverenje, ali nekako i poverenje, čini mi se, svih nas, da nije uzaludno što, eto, mi ovde, koliko nas ima ovde večeras, da nije uzaludno to što svako od nas radi na dnevnom nivou i da ne odustanemo od toga. Eto. Kako se mi pretpostavio, mi ćemo sad samo da prepišemo od Bojane. Pa ništa, ja u suštini
sve vreme slušam Bojanu i nekako to je to. Da, moramo malo da zastanemo, da vidimo kao šta smo radili dobro, šta nismo, šta su nam neki rezultati koje smo postigli svi zajedno. I da, eto, u najkraćem, ono, vežbamo solidarnost na svakom mogućem koraku gde možemo i da zapravo se na tom nivou povezujemo kako bi uticali na neku promenu. Nema tu neke velike filozofije, meni se čini. Da. Pa vi ste to demonstrirali, kako se zove tu solidarnost, jeli, kad je bila ova priča za Livadicu, oni su imali ovde praktično štab ljudi, jel tako, iskoristili su vaše prethodno iskustvo sa dopisima, mesnim zajednicama, sa ovim onim nekim stvarima, tu ste zajedno sarađivali. Mislim, za vas iz CK13 da ste pomagali to. Da, okej, okay. Sad je umeđu vremenu, jel, oformljen taj ekološki front koji je iz više tih raznih organizacija, recimo i ovi iz grupe za konceptualnu politiku, oni na tamo njihovom nivou, oni su baš imali su, učestvuju kao i vi na javnim raspravama što se tiče urbanizma koji ovde je li ono rak rana i oni su recimo baš u njihovom kvartu je bio isto neki problematičan, oni su iskoristili priliku što su došli do neke informacije da uzbune tamo sad komšiluk i koji nije ni znao. Mislim, oni su, na primjer, u trećem ulazu, niko ni ne zna da oni tu postoje, pa su na taj način ostvarili kontakte sa nekoliko tu komšija, onda su zajednički vršili pritisak na mesnu zajednicu, da ne znam šta, i sad već šire tu neku mrežu, praktično, jer se, i bave se stanovanjem i tim nekim stvarima, znači koje su opet bliske i možeš da objasniš ljudima, i niko te ne kaže da si strani plaćeni kako se time baviš, ali hoću da kažem, znači, postoje ti neki modeli. Ali opet ta solidarnost je najvažnija, jer kako da kažem, ako ti sad nešto radiš, pa i neko ko možda nije iz te branše, ti tu se nađe da ti pomogne, čisto eto, makar i brojnost da pokažemo u nekom momentu i to važno, iako nećemo ići na izbore nikad, jel, ni vi, ni mi mediji. Ali čisto mislim da to onda druge ljude oslobađa straha, jer svako misli šta ja mogu, ja jedan da uradim neću ništa, onda kad vidi da nije jedan, nego da je on tu došao 51. ili 125. i onda shvati da ipak to nešto ima smisla, pa sad da li će se uključiti lično ili će biti samo uvek kao taj neko ko je još dodatni broj, ali mislim da na taj način otvorenost ne nedostaje nikom, mislim niko ne radi ništa tajno, tako da s te strane nema šta. Iz naše ugla medija jedina solidarnost u smislu kada su napadi, ali mi sad ne mogu da kažem nekom, ne možeš da napišeš zašto ste objavili taj tekst, mislim, jednostavno to je takva uređivačka politika, ali ako je neko zaista napadnut, onda ili na bilo koji način mu je osporeno nešto, solidarnost je ta koja pokazuje da smo mi tu ipak svi zajedno nekako, pa sad onda valjda će i građani to shvatiti da mi svi tu zajedno sa njima, jeli, radimo, pa ćemo onda nekako krenuti, mada je društvo po svim osnovama toliko podeljeno da bukvalno nekad ni sam sa sobom nisi načisto da li bi sad, da li ću danas da odem na taj protest ili neću, kao, pošto ne moram da izveštavam, neću, nisam siguran. Mislim, bukvalno je to, pa sad možda malo neki put progutati neku sujetu ili nešto, pa valjda će to krenuti nekim svojim tokom. Ok, hvala. Mislim da možemo sad da pređemo na pitanje iz publike, ukoliko neko želi, ja mogu da šetam sa mikrofonom. Evo Bora. Hvala. Ja imam pitanje za Dalibora. Da li možeš onako iznutra, kako ti vidiš i kako razumeš činjenicu da u Srbiji postoje dva udruženja, udruženje novinara Srbije i nezavisno udruženje novinara Srbije. Šta za tebe znači sama ta činjenica? Da li stvarno da li ona ilustruje da mi jedino znamo ili jedino želimo da funkcionišemo kroz zauzimanje te pozicije i kontrapozicije ili misliš da je to stvarno neophodno i danas da to postoji 25 koliko godina kasnije, koliko, da, nezavisno udruženje. Da, skoro 30, dok ovo skoro 200 godina postoji i kao možda jedno od najstarijih u svetu. Da, kako ti to vidiš i šta je zapravo interes postojanja i danas nezavisnog udruženja novinara, koje je počelo naravno braneći čast profesije i stajući naspram beščašća u Srbiji. Šta danas je nezavisno udruženje novinara Srbije i naspram čega je?
Kao prvo, ima četiri udruženja, pošto i Vojvodina ima, im je imala društvo novinara Vojvodine, pa je onda napravljeno nezavisno društvo novinara Vojvodine po istom principu, tako da smo mi tu sve strane podeljeni, mada mi sarađujemo, jeli, u stvari ne znam da li društvo novinara Vojvodine i udruženje novinara Srbije sarađuju, pretpostavljam da da, pošto su na istoj liniji, ali ovaj NUNS i NDNV su tu praktično bratske organizacije. Ne znam kako, jedno vreme smo bili automatski članovi i NUNS, ako smo u NDNV, evo sad nisam siguran, pa ne znam. Očigledno da te podele i dalje nisu prevaziđene i da prosto mora, jer kad se desi nešto, uvek su dva ugla iz kojih se sad nešto saopšte. Evo i danas je bilo zabranjeno odbornicima opozicije, nekim novinarima, i zaboravio sam ko je bio treći, da uđu na skupštinu u Vrbasu, zato što je tamo prethodno bila ona čita priča sa vodom i ravnim selom, da je ovaj čovjek oslobođen. E onda, nakon tu nekih prepirki, je svima dozvoljeno, osim N1, zato što je ona Nataša Kovače pre toga bila kod čoveka u dvorištu, gde je bio skup, jeli da ne moraju da ga prijavljuju na ulici, i tako je to prenosila uživo i sve tome data velika kako se zove, pozornost, jeli, i onda su sad ovi odlučili da sad oni to, kako se zove, njim nju ne puste unutra. Mislim, pretpostavljam da je ona bila, vidio se samo da je ekipa nije dozvoljena. I onda su NDNV i NUNS, naravno, sa to sudili. UNS, naravno, nije, mislim, tako da, to je sad priča, oni se, bude, kada nešto bude zaista drastično, onda tu bude isti stav, jer zaista, kad je bila zapaljena kuća, na primjer, ovom novinaru iz Batajnice ili Bešede, da, onda tu stvarno nema šta da bude nikakve podela. Ali čim je ovako nešto u smislu izveštavanja ili tih nekih stvari, odmah tu već postoje pozicije i mislim da toga ne možemo da pobegnemo, nažalost, tako da ne treba na silu praviti sabornost nekakvu, a da je glupo jeste, mislim, pogotovo kažem, sad kad dodaš i na to da smo mi u Vojvodini još dodatno podeljeni, onda je to stvarno bezvezno da ti sad imaš ne znam koliko god da ima medija, a pritom veliki broj novinara uopšte nije član nijednog udruženja. Mislim, Vučićević je u jednom momentu pretio da će oni sad da naprave, šta sad, jel kao mi treba da napravimo svoje, pa da mi, a već ljudi koji su tu tako njima bliski ulaze u te komisije koje dodeljuju pare, a koji u stvari nisu nikakvi relevantni medijski stručnici ili bilo šta. Tako da je ovo više ovako nekakav i dalje, jedno vreme to nije bilo, ali sad je ponovo više kao nekakav čin odbrane i nekako, eto da mi bar imamo neku svoju malu porodicu, bez obzira što bi u stvari deo neke šire, ali kad je ta šira disfunkcionalna, onda prosto, mislim, ne znam šta, jednostavno je to realnost koja ne može da se prevaziđe. Možda za jedno 20 godina, ali ne sa ovakvom vlašću, nego malo normalnijom, pa onda kada se tu nekakvi standardi uvedu i kad ti više nećeš moći da objaviš na naslovnoj 4 ili 3 lažne informacije, ili da, ne znam, Savet za štampu kazni, odnosno izrekne mere, ne znam, 400 mera alo ili 270 informiraju, on i dalje normalno izlazi, onda o čemu pričamo. A kada to nešto bude normalizovano, onda mislim da će i ovo, možda će se nekad ponovo svi spojiti pa biti jedno udruženje, što je i normalno, ali mislim da trenutna situacija nalaže da ni slučajno ne budemo zajedno, mislim. A 2000-te nisu bile prilika? Sad to ne znam, tad sam još, tad nisam bio upoznan toliko s tim stvarima, tek sam kretao da radim, tako da ne znam kako je to bilo. Vidim i da sad u ovim pregovorima o medijskoj strategiji i o tim raznim stvarima stalno su neki oprečni stavovi bili, pa onda sad mi nećemo da budemo deo komisije, onda mi hoćemo. Mislim, jednostavno, uvek su ti neki antagonizmi baš više na nekoj ideološkoj nego na profesionalnoj osnovi. Kad god je nešto na nekoj profesionalnoj, mislim da se vrlo lako tu postigne. Ali čim je ovo nešto, odmah se zauzimaju stavovi, jer je očigledno da su oni ipak nekako bliži vlasti, što je bezvezno, jer mi nismo bliži opoziciji, nego smo bliži profesiji. Još neko? Dobro, hvala svima. Onda, pre nego što onda se razviđemo, dakle, vidjet ćemo kako će proći izbor i
mislim, čisto sumnjam da ćemo živjeti u mnogo drugačijem okruženju naredne 4 godine, tako da, jel, nećemo nigde pobeći, ostaćemo ovde sami sa sobom, sami s jednim s drugima i sami sa onim drugima sa kojima treba razgovarati, tako da nam valja se susretati i videti šta može da se uradi u ovoj teškoj situaciji narednih potencijalno i naredne 4 godine. Hvala vam.